A ja imam drugu ideju. Meni će trebati lepak. Stavit ću par kapi na kuću. Odlično. Lepak mogu da sklonim. A sada uzimam rubin. O, da, to izgleda odlično. Zalepit ću na kuću. Wow, sad imam rubinska srca po celoj kući. Prelepo. A meni su potrebni mehurići od sapunice. Baš su lepi. Ali bit će još lepši ako dodam malo dijamanata. Tako je, pogledajte. To su dijamantski mehurići. Izgledaju jako dobro. Wow, oduševljena sam. Šta se dešava? Hoću li sada propasti pod zemlju? Je li to zemljotres? Gde leti travnjak? Treba će mi taj travnjak. Odlično će izgledati na mom krovu. Eto, ja sam rekla. Ali to još nije sve. Sad ću dočarati lepe oblake. O, da. Hoću da padne kiša. Eto, sad na mom krovu rastu prelepo cveće i lijane. Ispalo je cool. Nisam sigurna. Ja imam bolju ideju. Treba će mi konfete za ispaljivanje. U stvari, znate, to je premalo za mene. Treba mi nešto veće. Da, odlično, ta druga stvar. I bam! Kako je moćno! Kelly, hvataj me! Joj! Zapravo to bolelo. Izvinjavam se. Wow! Pogledajte, moj krov izgleda sjajno. Zadovoljna sam. Sva sam u prašini. Dobro, a šta ja da radim? Smislila sam. Da, klovne, čao. Da li mogu da uzmemo tebe par šarenih balona? Naravno, ali prvo plati. Uzimaj rubine i daj mi balone. Ne, šta se dešava? Odlećem. Ajoj! Šta da radim? U pomoć! Hitno mi treba rubin. Moram probušiti baloni. I još jedan. I još. Da, odlično. Počinjem da se spuštam. Super. Da, odlično sam sletela. Pošto sam na krovu, to je odlična prilika da zalepim na krov par balona. Gledajte, ispalo je slatko. Ja sam tako lepa. Moje ogledalo. Jao, Kelly. Zbog tebe mi se razbilo ogledalo. Šta si uradila? Marš odavde. Dobro, smislila sam nešto. Bacit ću krhotine i dobiti jedan veliki dijamant. Wow, baš je lep. Ja sam odlučila da moje kući treba ukras u obliku avokada. Tako slatko. Okačit ću ga na vrata. I meni je došla ideja. Napravit ću uzorak vatre kod sebe na vratima. Da, izgleda cool. A sada mogu da ukrasim kuću unutra. To će biti još zabavnije. Wow, kućica Chloe izgleda tako lepo. Lepe detalje od dijamanata daju dodatni sjaj. A kućica Kelly izgleda tako romantično. A kućica Shelley liči na pravu šumu. Tako sveže i mirno. Unutra je tako prazno. Da, prvo treba srediti pod. Neka to bude travnjak sa pećurkama. Super. A šta dalje? Ova traka mi je dala dobru ideju. Pogledajte. To je divno, jel da? Super, zadovoljna sam. A tu će biti neonska tablica. Da, cool. A tu ću staviti stočić od smaragda. Nije loše, ali potrebno mi je više svetla. Ne, ova boja ne odgovara. Ova će biti savršena. Stavit ću lampu na sto, a pored ću staviti puno smaragda. Lepota. Pitam se, a šta je kod Chloe? Došla mi ideja. Uzet ću sprej sa srebrnom bojom i ofarbat ću pod. Wow, pogledajte kako lepo sjaji. A zatim će mi trebati stolica. Wow, odlično. A na prozor ću okačiti lepe zavese. Divno, moja soba izgleda prelepo. Ali ne planiram da se zaustavim. Ovdje neka bude sto, on će biti u obliku dijamanta. A na zid
ću staviti moje lepe slike. O, ja sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. O, za malo da zaboravim. To su moje omiljene bombone u obliku dijamanta. Stavit ću ih na sto. Prelepo, obožavam ih. I sad ću dočarati par ukrasa na zid. O, da, sve je gotovo. Sad je moja soba savršena. Prezadovoljna sam. A mogu nastaviti da uživam u bombonama. Dakle, a šta ja da napravim? Tačno. Dočarat ću lavu na podu. Wow, izgleda super. A sad ću izvaditi vodeni pištolj. Napunit ću ga rubinama. Divno. A sad ću upucati zid. Odlično, svaka mi čast. Pogledajte. Napravila sam srce od rubina. Ali to još nije sve. U centar ću okačiti sliku od rubina. To sam i ja, jel me prepoznajete? Zidove ću ukrasiti rubinskim poljupcima. O, divno. A sedeću na mekoj vreći za sedenje. I potreban mi je još točić. Na njega ću staviti neonsku lampicu. Ali ni to nije sve. Treba će mi još frižider sa pićima. O, ja obožavam hladnu kolu. Kako osvežavajuće. I moja soba je prelepa. Super. Devojke, zdravo. Jao, kakva vrućina. O, ideja. Treba srediti dvorište. Ovdje će biti ribnjak. O, kako hladna voda, baš prija. Eto, sad mi nikakva vrućina nije strašna. Uvek mogu da se osvežim. Opa, stigla je moja pošiljka. Je li to vaše? Izvolite. Čekajte, to je teško. U pomoć. Šta da uzmem? Da, možete sami da uradite sve. Naravno da mogu, ali morate da platite. Dobro, mislim da će tog biti dovoljno. Jesu to pravi rubini? Cool. Dobro, počinjem da radim. Ovdje ću staviti suncobran, a tu ležaljku. Kako vam se čini? Da, sve super, hvala. Izvinjavam se, da li možete i meni da pomognete sa ljuljaškom? Ja žurim. Molim vas. Dobro, hajde, ali vi morate da platite. Jesu to pravi dijamanti? Cool. Dobro, počinjem da radim. Eto, završio sam. Hvala puno, možete da idete. A sad ću dočarati nešto. Želim da napravim mekani jastuk. Eto, uspelo je. I uzet ću koktel. To je to, sada mogu da se odmorim. Divno. Devojke, napravile smo tako lepe kuće, jel da? Dobrodošli u kulinarski izazov. Molim vas, napravite mi ukusnu tortu. Jeste me razumeli? Mjau, dobro. Ja sam najbolji kuvar. Dakle, da bih napravio ukusno testo, moram razbiti jaja. Da, savršen pogodak. A sada treba dodati brašno. Bitno je ne preterati. A sada moje omiljeno mleko. O da, obožavam ga. Jao, ne mogu ga otvoriti sa šapama. Bolje ne ljutiti mačku. Inače će njene mekane šape brzo postati kandže. Kakav užas. To je to. Ništa me neće zaustaviti na putu do mlijeka. Sve je spremno. Ostalo je samo umutiti sve sastojke. Odlično. Hej, sve mi leti u lice. Jao, ove mačke su nepodnošljive. Dakle, vreme da i ja počnem da pravim tortu. Dobro, što imam testo svih boje duge. Napravit ću za Jess šarenu tortu koja će iznenaditi. Bitno je da se testo ne izmeša u kalupu. Bolje da sam napravim lep uzorak uz pomoć štapića. Tako je, odlično mi ide. Lepota. Kada se testo ispeklo, mogu ukrasiti tortu šlagom i slatkim konfetama.
O da, ova torta donosi praznično raspoloženje. Bon appetit! Wow, ne mogu da verujem. A ne iznenađuj se, šefe. A mačka može sve. A vreme je da nanesem krem. Odlično mi ide. Ostaje samo da dodam dekoraciju u obliku ribe i drugih morskih stvorenja. O da, a napravio sam pravo more. A prijatno. A ja imam bolju ideju. Utopit ću žvaku direktno u kutiji i preliti moju tortu. Da, to će biti prelepo, posebno ako dodam još Skittles bombone. Pogledajte kako lepo curi žvaka. To je to. A sad je vreme za moje omiljene bombone. Obožavam ih. Ovo je zaista dobra ideja, zar ne? Oho, neverovatno! A nikada u životu nisam vidjela tako lepu tortu. Ovo je predivno. Dakle, probat ću prvo ribicu. Ukusno. I zvezde, super. Baš mi se sviđa. A već sam oduševljena, a još nisam probala ni samu tortu. Wow! To je još bolje. Hvala ti, mačak. Ok, da vidimo šta su drugi spremili. Da vidimo. Nije loše. Volim Skittles bombone, ali torta me nije oduševila. Odmah se vidi da je ovu tortu spremio šef. Pogledajte ove prelepe šare. Prelepo. Kome dati pobedu? Mislim da je izbor očigledan. Mačak je pobedio. Što? Ozbiljno? Hvala, prijatelji. Vaš sljedeći zadatak je sladoled. U sladoledu je toliko mlijeka. Super. A evo mojih tajnih sastojaka. Maco, mogu li uzeti jednu krofnu od tebe? A vrati krofnu. Inače ću morati da pustim svoje kanđe. Dobro, izvini. Nisam htjela da te naljutim. Hej, deco, da li volite sladoled? Sad će vam mačak pokazati kako se sprema najbolji sladoled. A za to ću uzeti različite slatkiše i sitno ih iseckati. O da, odlično mi ide. Napravit ću rolne od sladoleda na specijalnoj dasci. A da bi sladoled bio još lepši, preliću ga čokoladnim sirupom. Mijau. Šta je to? Vidim novi cilj. Vreme da se zabavim i posvađam svoje konkurente da bi pobedila u izazovu. Šta se dešava? Ne razumem. U pomoć! Mjau! Bilo je za malo. Ne igraj se, a vidim sve. Ja nemam ništa s tim. Bezobraznica mala. Dakle, mom lepom kornetu nedostaje nekog preliva. On će također biti od sladoleda. O da, lepota. Kako vam se čini? Ja sam oduševljen. Zar to nije prelepo? Svi su napravili tako dobar sladoled, a ja nemam ništa. Tačno, znam. Prvo ću uzeti kornete i izmrviti ih u specijalnom kalupu. Da, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Mislim da je dovoljno. Sad je vreme da dodam što više bombona i da prelijem to sve nutelom. O da, to je najlepši namaz na svetu. Lepota. Možda to ne izgleda tako izvrsno kao kod šefa, ali bit će jako ukusno, 100%. I još malo konfeta i to je to. Prijatna, Jess! Wow, hvala puno. Dali ste sve od sebe. Hoću da probam ovaj zanimljiv kornet. Jedva čekam. Nije loše, ali moglo je biti i bolje. Oho, samo
Samo pogledajte kakva lepota! O, to je neverovatno ukusno! Oduševljena sam stvarno! Ekstra! O, a za ovaj sladoled imam kašiku! Kakav miris! I ukus je dobar! Baš mi se sviđa ovaj sladoled! Hvala puno! Pobedila je sestra! To je neverovatno! Pobedila sam! Ha, ja sam genije! Šta dalje? Tako mi se pije vruć kakao sa mančmelovom. Spremite mi ga, molim vas. Dajte da razmislim. Danas sam video lifehack kako skuvati kakao sa lepom penom. Da, sve jasno. Dakle, ubacujem kašiku u bušilicu. Uzimam kašiku kakao praha. I ubacujem ga u mleko. Jao, ovo nisam planirao. O, jadan. Ne brini, maco, smislit ćeš nešto. Ja imam odličnu ideju za moj kakao. Prvo će mi trebati koktel od jagoda, koji treba zaladiti. Dobro je što imam sprej za trenutno smrzavanje i neću morati dugo da čekam. Eto, gotovo. Sljedeći sastojak je moje omiljeno voće. Dakle, dodat ću puno jagoda. Borovnice. Kivija. I maline. I neću zaboraviti na marshmallow koji je tražila Jess. O da. A za desert ću dodati njen omiljeni keks i vafle. Za potpunu sreću nedostaje samo šlaga. A evo šarene čokolada. Štapiće i slatke konfete. Mislim da je to pravo remek-delo. Bon appetit! Nije loše, ali ovaj put ja imam plan kako da vas zaobiđem. Sipat ću kakao prah u blaster i dodati mleko. Da, to će biti jako dobro. Mogu zamisliti lice Jess kad vidi to. Treba malo potresti. Staviti na lepnicu. I može da se služi. Jao, to je baš smešno. Jess, vreme je da izabereš pobednika. Neverovatno! Hej, a gde su ostala pića? Šta je ovo? Ne boj se, Jess. Imam iznenađenje za tebe. Otvori usta. Ukusno! Isprljala si me! Jao, izvini, slučajno sam. O da, konačno ću moći da probam šefovo piće. Mislim da će ova kašika savršeno odgovarati za ovu veliku čašu. To je baš ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. To je najlepši desert na svetu. Super, pobedio je šef. O da, najbolji sam, pobedio sam te i tebe. Da. Dobro, čutim. Odakle da počnem? Tačno. Da vidimo šta ima zanimljivog u smeću. Nemate pojma koliko dobrih stvari ljudi bacaju svaki dan. Ovaj štapić će mi trebati. Stavit ću žvaku na njega. A sad ću ga zalepiti na pod. Da, to će biti baš dobro. Pogledajte. Ali nešto nedostaje. Ideja. Uzet ću slamke i odseći ću višak. A sada ih treba spojiti među sobom. Koristit ću sve što imam. I stavit ću slamke na zid. Da, u prvoj sobi je već i zid i pod. Tiffany, a šta je kod tebe, a? Jao, kod mene će sigurno biti bolje. Moram pozvati svog pomoćnika, robota psa. Evo ga. Ćao, druže. Hajde, dodaj malo šljokica mojoj kući.
Wow, odličan posao. Dobar dečko. Bravo. Ali još moram napraviti tepih od ove tkanine. Hajde, uključi laserski vid. Da, svaka čast. Savršeno. Hvala. Stavit ću tepih na pod. Jess, jel mi zavidiš? Što bih? Ja imam bolju ideju. Uzet ću kineske štapiće i štapiće od sladoleda. Zatim ću izvaditi lepo i zalepiti štapiće među sobom. Još malo i napravila sam ovakvu kocku. Stavit ću je u kuću. A sad mi treba malo tkanine. Uzet ću je iz majice. Da. Super. I treba mi još sunđer. Spojit ću 2 sunđera i pokriti ih tkaninom. Pogledajte, napravila sam dušek i stavit ću jastuk. Super! O, i još jedna ideja. Iseći ću pakovanje od Skittles. O, da, to izgleda baš lepo. Krevet je ispao mnogo dobar. Tiffany, a šta si ti smislila? Ej, šta to radiš? Prestani da se smeješ. Sečem, ligavac, ništa mi ne ide. Dobro, ostavit ću to. Treba mi blaster za smanjivanje. O, evo ga. Uključit ću režim smanjivanja. A sad ću ga isprobati. O, da, savršeno. To je najlepši krevet za moju barbiku. Stavit ću ga u sobu. Tako je. A dodat ću još fotelju. Eto, šta ćeš sada reći, Jess? Pa nije loše. A ja sam napravila fotelju od stare flaše. I još sam i sto napravila. A sad ću uzeti stare kutije od šibica. Spojit ću ih zajedno i eto, pogledajte. Ali nešto sam zaboravila. Tačno! U magazinu imamo lepe slike. Sad ću ih iseći. Tako je. I okačiti u sobu. Ovdje. O da, baš lepo. Sviđa mi se. Zapalit ću selfie. O da, odlično. Ispala je prelepa slika. Okačit ću je u sobu moje barbike. To je to. Prvi sprat je spreman. Sada hajde da napravimo drugi sprat. Wow, vaše sobe su tako različite, ali tako lepe. Šta je smislila Tiffany? To je genijalno. Moram hitno u prodavnicu. Ćao. Dobrodošli u našu prodavnicu Tehnopark. Šta vam treba? Dođi bliže. Gledaj ovdje. Da, stolice, kuhinja, slavine i ormarići. Mogu vam ponuditi tehniku. A kod vas je furnitura. Jo, niko me ne razume. Trebaju mi mali modeli. Možete li mi prodati to? Nigde to nisam video. Šta je ovo? Koliko para? Jao, nevjerovatno. Čekajte, znam kako da vam pomognem. Uzmite kuhinjski set za lutke. O da, to mi treba. Sada moja barbika ima kuhinju. Ostalo je samo sve staviti. Aha, kuhinja je na mjestu, stavit ću sto i stolice. Moja barbika će svaki dan doručkovati ovdje, a još ručati i večerati. Jo, Tiffany ima baš lepu kuhinju, a šta ja da radim? Pogledat ću u smeću. O, žvaka, super. Mogu napraviti suđe od toga. Napravit ću tiganj, tanjir, stolicu i frižider. Ekstra. A vreme je da stavim kuhinju. Tu će biti frižider, sto i stolice. Dodat ću suđe. Pogledajte, sve to sam sama napravila. A šta još da dodam? Potražit ću u smeću. O, papir. Cool. Treba mi flomaster. Super. Nacrtat ću pruge na papiru. Horizontalno i vertikalno. I spašće mreža. A sad ću obojiti kockice šarenim flomasterima. Imam nekoliko takvih papirića. A zalepit ću to na treći sprat. O,
Baš lepe tapete su ispale. A sad ću iseći WC šolju od papira. I nju ću napraviti sama, da. Eto, stavit ću u kupatilo. A zatim mi treba kada i tepih. Svaka mi čast. Evo, kako jeftino kupatilo imaš. A moje će biti bolje. Našla sam set zlatnih Lego kocka. A sad ću napraviti kraljevsko kupatilo. Eto, pogledajte kako lepo sjaji. Stavit ću kupatilo, WC šolju i slavinu. Moja Barbika će biti srećna. Wow, devojke, vaše kuće su potpuno spremne. Hajde da vidimo jeftinu kuću Jess. Super! A sada skupa kuća Tiffany. Divno. Svaka vam čast, devojke. Ćao, Tiffany. Odlučio sam da ti poklonim auto za tvoju lutku. O, Sam, hvala. To je predobar poklon. Najbolji si. Ju, šta je to? Fuj. Jess, sam napravio taj auto. Hajde da se provozamo. Deni, auto je super, a njihov je baš bez veze. Jeftine i skupa kuće su spremne. Hajde da se igramo. Ja ću ofarbati kuću u svoju omiljenu žutu boju. Obožavam je. Kod mene će uvek biti svetlo. Jo, kako mi je žao. Oho, baka u pravu. Moram i ja ofarbati svoju kuću u svoju omiljenu boju, roze naravno. Da farbam kuću sama? Ne. Bolje da pozovem Munju. Ona će sve uraditi umjesto mene. O, da. Obožavam ovu crnu boju. Ovo ću staviti ovdje. A od ovog materijala ću napraviti krov. Stvar, probudi se. Treba mi tvoja kuća. Da, moj krov će biti u obliku kovčega. Savršeno. Zalepit ću sve to ovdje. Pogledajte šta sam smislila. Imat ću mekani krov. To je baš slatko. A ovdje ću okačiti baloni u obliku srca, naravno. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Ali nešto nedostaje. Tačno! Smislila sam. Treba nacrtati cvetići. O, prelepo. Ja sam genijalna. A ovo ću staviti na krov. Neka svi znaju da je to moja kuća. Gotovo. Hej, Ruko, prestani da se treseš. Treba mi ravna linija. Gotovo. Završila sam. O, ove papuče mi također trebaju. Zalepit ću ih ovdje. A unutra ću staviti cveće. O, tačno. To mogu staviti na krov. Juj, kako boli. Bezobrazan čekić. Dakle, a sada mogu napraviti zidovi. Odlično. A ovdje će biti grožđe. Imat ću prelepu zelenu lozu. Ojoj, moje leđa. Da, treba stalno polivati cveće. To je baš pametno. O, pogledajte, već raste nešto. Divno. Hoću da u mom dvorištu bude što više cveća. O, da. Tako je. Umjesto saksija ću imati čizme, to je baš originalno. A ja ću svugdje zalepiti svoje slike. Ovdje će mi biti šminka. A pozadi će biti ogledalo. To je baš zgodno. Jao, kako sam lijepa. I naravno, moram imati bazen u dvorištu. Sipat ću vodu u njega i ovakve kuglice.
Gotovo! Mogu sjesti na ležaljku i popiti svoj omiljeni koktel. Lepota. Sad ću od ovoga isplesti nešto. Šta mislite, šta će to biti? Naravno, a moja ležaljka. Stavit ću čebe na nju i sedet ću svako veče ovdje. U stvari, što bih čekala veče? Gotovo, ali nešto nedostaje. Znam. Ova strašna ptica će čuvati moju kuću. A na prozor ću staviti daske. Ne želim da neke bake dolaze kod mene. Sljedeći prozor. Stvar. A zašto mi ne daješ da ga zatvorim? Šta si to doneo? Da, to je odlična ideja. Svaka čast, stvar. Od ovog ću isplesti paučinu. A na nju ću staviti slatke paukove. A sada treba malo srediti dvorište. Skoro sam završila. O da, to je moje omiljeno mjesto. Groblje. Podiže mi raspoloženje. A na ogradu ću okačiti električnu žicu. To je magično. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi električna stolica. To veoma opušta. Stvar, pritisni. Jao, kako to radi? O, uključio se. Komšije, dođite ovamo da se slikamo. Nema šanse, s njom se sigurno neću slikati. Pa, hajde onda zajedno. Šta vam je? Mislim da je to odlična ideja. Pa dobro, onda ću zapaliti jedan selfie. Oh, cool. Sad ću da vidim šta je ispalo. Jao, šta mi je sa licem? Pa dobro, gdje da okačim? Neka bude ovdje. O, da, ja sam moderna baka. Ovdje ću staviti tepih. A u ćošku će biti stol. Divno. Neka stoji peć ovdje. Ja volim da kuvam. Trebaju mi svi kuhinski uređaji. I naravno, treba mi puno svetla. Okačit ću lampicu ovdje. Oj, koliko prašine. Da, odlično radi. Ovdje će biti police. O, da, kako sam lepo sredila svoju sobu. Obavezno mi trebaju zavese. Tako je. Ostalo je staviti kamin. O, kako toplo. Svaka mi čast. Obožavam svoju sobu. O, kako je lepo ovdje. Nisam ništa gora. I ja ću srediti svoju sobu. Ovdje će biti beli tepih. A ovdje, tačno, okačit ću ogledalo. Obožavam da se gledam u njih. Baš sam lepa. Ovdje će biti moj kofer sa šminkom. Ovo mi ne treba. Ostaće samo lampica. Radi. A ovdje ću okačiti svoje stvari. Imam puno lepe odeće. A na ovom zidu ću nalepiti nalepnice. Preslatko. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi moj plišani meda. O, kako je mekan. Tačno, vreme za slikanje. Pogledajte kakvog medu imam. A sada pogledajte moju odeću. Da, ovakvu lepu sobu imam. Jel mi zavidite? Šta može biti lepše od paučine? Samo paukove. O, da. To izgleda prelepo.
Stvar, donesi mi tepih. Zdravo, kostore. Trebat ćeš mi, ali ne ceo. Nekoliko laganih pokreta i moj sto je spreman. Magična knjiga, svećice i lampica. A ovo su moji omiljeni slatkiši. Želim da uvek budu pored mene. A ovdje će biti mjesto za kuvanje. A gdje ovo da okačim? Znam. Neka ga svi vide. Kako sam spretna. Odlično. Mogu okačiti. Jao, baš mi se sviđa moja soba. Šta je bilo stvar? Hoćeš da imaš svoju sobu? Jao. Dobro stvar. Nagovorio si me. Spremna sam da ispunim tvoju želju. Ovdje će biti tvoje spavaće mjesto. A tu će biti tvoja garderoba. Imaćeš čak i scenu za nastupe. Hoćeš probati neko delo? Brutalno. Nežno. A u ovome možeš ići kod bake. Strašno. Dobra stvar. Imam nešto bolje za tebe. Pogledaj. To je rukavica Ironmana. Zar to nije cool? Šta još da dodam? Znam! Joj, kako sam pametna! Ovdje će biti tepih. I puno belih cvetića. Tu će biti mali krevetić. U ćošku će biti meda. A tu će biti umivaonik. I mala stolica. Ćao, moja Barbie. Ti ćeš živjeti ovdje. Jesi zadovoljna? Vidim da jesi. Jao, vreme je da i ja sredim mjesto za svog kućnog ljubimca. Tu će spavati. O, da. Ovdje ću sipati vodu. A ovdje hranu. Duša moja, ovo je tvoja nova soba. Uživaj. Jao, vidim da si gladna, a maca moja mala, jedi. Jao, za malo da zaboravim. Kija. A maca voli da šeta po krovu. A vidim da si oduševljena i ja isto. Eto, moja slatka pita je spremna. Idem da počastim komšije. Poslužite se. Dobro, hvala, probat ću. Hvala puno. Merci. Ko je to? To je onaj tip što nas je prevario. A, evo ga. Hvatajte ga, devojke. Sad ćemo ga prebiti. Možemo ga zakopati u mom dvorištu. Sad će vam Kate pokazati šta želi. Wow, kakav veliki izbor. Izabrala je picu. Hajde da počnemo. O, odličan izbor. Ja sam majstor za picu. Sad ću napraviti testo za picu od najboljih sastojaka iz Italije. Razbijem jaje i mešam to sve. O da, moje mekano kao jastuk testo je spremno. Sad ću ga razvaljati. Pravi italijanski kuvari to rade isključivo rukama. Okrećem. Tu je najbitnija stvar da ne ispustite testo. Oho, šefe, to je baš moćno. Hoću ja tako. Jo, ispustila sam. Dakle, nisam se sprijateljila sa testom, ali imam odlične odnose sa žvakom. Sad ću napraviti od nje testo za picu. Potrebno je samo prožvakati puno žvake i naduvati veliki balon.
Jao, šta je to bilo, unuče? Sve ide po planu, ne brini. Sad ću oblikovati testo u krug. A šta dalje? Sada trljam sir kao da sviram violinu. Pogledajte. Aha, sir mi ne treba, ali čokolada će biti taman. Sad ću i ja odsvirati nešto. O da, odlično mi ide. Gotovo. A šta baka radi? A baka već seče paradajz za picu. Šta? Paradajz? Ne, ja imam nešto bolje. To su žele pice. Sad ću ih staviti na moju. Savršeno. Može se peći. Stavljam u rernu i čekam neko vreme. I ja sam skoro završila. Dodajem sir, salatu i paradajz. Jeste shvatili šta sam napravila? To je pizza sa zastavom Italije. A ja ću seći tanke kriške salame za svoju picu. Sad mi treba sočan paradajz. Jao, kakav sladak paradajz sam uzgajao. I stiskam paradajz sos na testo. Tako je. Zatim dodajem sir i salamu. Odlično mi ide. I naravno, treba mi bosiljak. Miris je divan. Odlično, može se staviti u peć. Wow, Mandy, bako, vaše pice izgledaju nevjerovatno. O, tako lepo mirišu. Maloj Kate će se sigurno dopasti. Izgleda da Mandy ima neki problem sa picom. Jao, sad više nije tako lepa, ali bitan je ukus, zar ne? Jao, šef dolazi. Oho, šefe, napravili ste odličnu picu. Svaka čast. Kate, možeš probati. Jao, kakva lepota. Joj, šta je to? Ne sviđa mi se sestrina pizza. A nisam vidjela takve u Italiji. A ova izgleda veoma lepo i slatko. Sad ću je probati. Nije loša, ali nisam ni oduševljena. A šta je ovdje? Joj, kako se sir razvlači. Jedva čekam da probam. Odlična pizza, baš kao u Italiji. To je pobjeda. Šefe, čestitam, pobedili ste. Vi ste majstor za italijanska jela. A sada idemo da istražimo kinesku kuhinju. Da vidimo šta se jede maloj Kate. Drugari, napišite u komentarima hranu koje države najviše volite. O, hoću kineske rezance. Razumeo sam, sad ću vam pokazati kako se to radi. Eto vam povrće. Tako se seče povrće u Kini. Gotovo, sada to sve stavljam u tiganj. Dodajem škampe i malo ulja. A sada vatra. Odlično, treba malo sačekati. Ne zaboravite da sam pre svega šef, a tek onda samuraj. Ajoj, šefe, a da li hoćeš da nas zapališ? Skloni ruke, bako. Ne može. Rekao sam ne. Dobro, dobro. Kakav divljak. Ja pažljivo kuvam povrće i rezanci u šerpi. Želim da spremim rezanci u boji za moju slatku unuku. Pogledajte ovu lepotu. Nešto nedostaje. O, tačno. Štapići su uvek kod mene. To je to, završila sam. A kako ti se čini, Mandy? Bako, zašto tako sve komplikuješ? Imam bolju ideju. Samo ću preliti instant rezanci kipućom vodom i to je to. Tajna genijalnog jela je jednostavna. Jao, pakovanje je puklo. Joj, kako vruće. Hitno mi treba nešto hladno. O, sladoled će biti super. O da, savršeni rezanci. Dodajem punjenje. I škampi. Tako je. Ovo jelo je genijalno. A sad je najvažnije.
Jednim udarcem ću napraviti kineske štapići. Odlično. Završio sam. Prijetno. Jao, treba hitno nešto smisliti. Tačno, sladoled. Sad ću spremiti ukusni rezanci. Treba samo provući sladoled kroz mlin za meso. To nije teško. Prelivam to sve karamelom i gotovo. Oho, Mandy, to je baš neobično. Jesu svi spremni? Onda hajde da probamo. Wow, kakva zanimljiva jela. O, šta je ovo? Škampi? Fuj, mrzim morske plodove. Bez njih izgleda bolje. Probat ću. Fuj. Čudan ukus. Ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ovi rezanci izgledaju nerealno. Sad ću ih probati. Čekajte, je li napravljena od brokolija? Fuj, mrzim povrće. A šta je ovdje? Sad ću probati. Ne razumijem, šta je to? Dobro, sad ću probati. Wow, pa to je sladoled sa karamelom. Prelepo. Mandy je pobedila 100%. Da, nemojte se čuditi. Mandy je najbolja. Čestitam ti, draga. Ti si najbolja u kineskoj kuhinji. A sad ćemo probati američku hranu. Hajde da vidimo šta će Kate izabrati. Baš me zanima šta će to biti. Kate, dušo, šta želiš da pojedeš? O, želi hamburger? Nema problema. Jeste vidjeli ovaj komad mesa? Sad ću ga srediti. Napravit ću od njega mleveno meso za buduće pljeskavice. Obavezno treba dodati biber. A sada moj omiljeni deo. Treba istući meso. Potrebna mi je savršena okrugla pljeskavica. Sad je stavljam u tiganj. Moram je ispržiti sa dve strane. O, šta je to? Ja od čega napraviti savršen krug? O, tačno, uzet ću poklopac od čipsa od svoje unuke. Imaju baš onaj oblik koji je potreban za moju pljeskavicu. Tako je, formiram pljeskavice. Sklanjam sve suvišno i stavljam u tiganj da se prži. I obavezno treba namazati lepinje kečapom. Tako je. Sada sve sastojke treba pravilno poređati. Gotovo. Jao, izgleda da sam nešto zaboravila. A, tačno. Treba američka zastava. Bakin hamburger je spreman. Moja lepinja je odlična. Sad ću otvoriti. Dodati malo sosa. I što više salate. Odlično. Zatim ide velika pljeskavica. Luk i paradajz. Jednim oštrim pogledom ću ih iseći. Gotovo. Sipam sos. I pokrivam sve to svežom mekanom lepinjom. Najbolji hamburger je spreman. Najbolje je kod mene. Šta? Jeste li već završili? A šta ću ja? Dakle, moram se ubrzati. Lepinja, sos, salata, smrznuta pljeskavica. Čekajte, ne može tako. O, ruka gvozdenog čoveka, evo je. Sad ću brzo spremiti ovaj hamburger. Tako je bolje. Sada treba sir. Obožavam sir. Mislim da će tog biti dovoljno. U stvari ne. Dodat ću još malo. I još. I još. Da, tako je. Sira nikad nije previše. O, super. Moj sirni hamburger je spreman. Da, to je prava sirna bomba. O, ne. Moj hamburger. Mandy.
Smiren sam. U stvari nisam. Šta si uradila? Sad ću te naučiti pameti. Je li to neko ima problem? Ovi hamburgeri izgledaju veoma čudno. Zar niste bili u Americi? Zašto ne znate kako izgledaju hamburgeri? Ovaj hamburger je mnogo bolji. Sad ću ga probati. Baka se jako trudila, to se vidi. Prelep je. To je pobednik. Čestitam. Stvarno? Jesam pobedila? To? Hvala ti, srce. Šefe, ne brinite, sljedeći put ćete tačno pobediti. Oho, kakva lepa i ukusna torta. A moja torta je još i zlatna. Blago vama. Ja sam dobila ovu gomilu smeća. Jao da, tvoje torte izgleda jadno. A Lili, ne brini. Ti je barem možeš prvo probati. Pogledajte kakav lep prsten. Ne sviđa vam se? Nemate vi pojma. Recite mi prijatno. Počinjem da jedem. Ali torta je kartonska. Znam, ali mislila sam da je to prevara. Dobro, onda ću nastaviti da pravim različite ukrase od ove torte. Zar niste znali da su kartonske krune i narukvice veoma moderne sad? Sad ću s pomoć makaza napraviti sebi modernu krunu. Pogledajte kako sam lepa. Neću ni da komentarišem to. Da, bolje jedi svoju tortu. A znate šta je stvarno moderno? Prstenovi sa lizalicom. Jao, još jedna. Da, to je baš cool. Pa, konačno mogu da probam svoju tortu. Ne mogu više da čekam. Jako je privlačna. Devojke, nemate pojma koliko je to ukusno. Nežne kore i ukusna krema. Oduševljena sam. Već sam sita. Ali imam još puno torte. Jo, baš sam se umorila da jedem. Oho! Kako je se moglo umoriti da jede tako ukusnu tortu? Probudi se, Grace. Hajde, sredi se. Da, hvala. Imaš mnogo ukusan prsten? Fuj, prestani. Ne bih ni pipnula tuđi prsten. Ali svoj prsten sa ovim velikim draguljem ću rado staviti na prst. O, da. Kako je lep. Zaista je prelep. Devojke, jeste li poludeli? To je samo prsten. Hej! Da li se sećate da smo u challenge-u? Je li me neko čuje? Ma šta vam se toliko dopalo ovom glupom prstenu? Ne znam zašto vas tako divi taj prsten. Mene mnogo više interesuje torta iz koje je ovaj prsten izvađen. O da, torta je nerealno ukusna. Prsten je prelep. Lili, šta to radiš? Ja uživam u tortici. Tina, nemoj da se ljutiš na mene. I tebi sam ostavila malo. Jel tako znači? Možda hoćeš još malo moje torte? Onda eto ti. Jao, promašila si. Tako je i treba. Ne razumem zašto ste toliko zli. To je baš neprijatno, ali ukusno. Posle Lili neću ni pipnuti tu tortu. Mrsko mi je. Bolje da gledam svoj prsten. Kako god. Wow, ova runda će biti vrlo ukusna. Potpuno se slažem. Samo što moja runda će biti još i mnogo skupa. Šta je to? To se ne može jesti. Muka mi je od samo jednog pogleda na tu kosu. Tina, drži se. Ipak ti prvo moraš pojesti svoju lizalicu.
Zašto mi takva kazna? Gotovo. Liznula sam je. To bi trebalo biti dovoljno. Sad moram brzo prati zube. Trljam, trljam, trljam. Da, sve je prošlo. Dobro je. Lili, sad je tvoj red da jedeš lizalicu. Hajde. Prelepa je. Ali nisam dobila samo lizalicu, već i slatke konfete u koje mogu da umočim svoju lizalicu. Oho, pogledajte kako je velika postala. Blago meni. Da, to je baš cool. Nemate pojma koliko je ukusna. Ali, teško je pojesti. Previše velika. Uspela sam. Ostaje mi samo da progutam ovu veliku kuglu. Bilo je teško, ali ipak mnogo ukusno. Grace, sad je tvoj red da probaš lizalicu. Konačno, još nikad nisam jela zlatne ili srebrne lizalice. Nadam se da su ukusne. Imat ću vremena da ih pojedem. Sada želim da napravim od njih lepu krunu. Jao. Eto, gledajte, to je remek delo. Da, ali moja kruna je lepša. Nije, moja kruna je mnogo lepša i ukusnija. Lili, šta to radiš? Pusti me! Skloni se! Verovatno je bolelo. Pa daj mi bar jednu lizalicu da probam. Molim te. Jao, šta je to? Ne jedem tako jeftinu hranu. A kod mene tajgana za bogate ljude. Zašto sam ja dobila obično jaja? Gde ću da ga pržim? Sad ćemo saznati to, jer si ti prva Lili. Da, nemam na čemu da ga spremam. To znači da ću morati da ga popijem. Fuj, odvratno. Poželite mi sreću? Gadno čak i gledati to. Piti je još gore. Tina, sad ti možeš da uživaš u pravoj kajgani. Da uživam? Jao, još i ljuska mi je ušla u usta. Fuj. Ajoj, da si vidjela svoje lice. Neka mi neko pomogne da pojedem ovo. Konobar, ovamo. Brzo me nahrani sa ovim. Biće urađeno, gospođice Tina. Mislim da će vam se svidjeti. Tako dobro rukujete priborom za jelo? Hvala, dugo sam vežbao. Inače, veoma ste lepi. Kako se zovete? Jao, gospođice Tina, oprostite mi, nisam hteo. Sad ću sve popraviti. Eto, sve je u redu. To je noćna mora. Skloni se odavde. Zašto moram da patim ovako? Grace, ostala si samo ti. Da, znam. Još nikad nisam probala srebrnu kajganu. Ali nadam se da se jede isto kao i obična. Prokletstvo. Ne mogu sa nožem. Očigledno ću morati da jedem rukama. Ali zašto je tako čvrsta? Jao. Slomit ću sve zube tako. Jao. Ne sviđa mi se više ta kajgana. Ne brini, ne moraš je jesti. Hvala, devojke.